E, idemo brzo. Gde ja sta dok ti produži, ja započem rečenicu i završite. Može? Ajde. Ovako. Gađi, nema prvi. Šanse da... Ej. Se tebe ne sjećam. Pa to treba... Aha, okej. Okay. Solo karijeru započinjem čim... Mene pitaš. Čim... čim me iznaba da vuksu glavu. da nemam sluha... Bio bi slik. Brak je za mene... Svetinja. Brak je za mene, svetija, sreća. Može institucija, ajde, lepo. Okej, okay, pa i Laza Lazarić institucija. Što kaže naš narod, ali nemoj za ti. Srećno je to, jel? Da, srećno. Pa je kao institucija.